Neprilagođena brzina i neispravno vozilo glavni su uzroci nesreće na putevima, posebno u letnjem periodu kada je sezona godišnjih odmora. Putovanje sopstvenim automobilom na odmor može biti doživljaj za sebe, ali samo ako putujete sigurno, odnosno ako se pobrinete da vas automobil tokom puta ne izneveri. Bitno je proveriti kočni sistem, odvesti auto kod majstora, bitno je odraditi promenu pneumatika, zameniti zimske pneumatike letnjim pneumaticima. Potrebno je proveriti da li ima sve od opreme, da li je tu rezervni točak, da li je tu oprema za putovanje, PP aparat, šta je sve potrebno i koje države inostranstva traže, šta sve traže. Potrebno je ako se ide za Grčku izvaditi zeleni karton, pošto Makedonija traži zeleni karton. Jedna od najčešćih grešaka koje vozači prave jeste korišćenje zimskih guma i tokom letnjeg perioda. Razlika je u sastavu pneumatika i zato postoje i letnji i zimski, jer drugačiji je sastav i drugačije se ponašaju na putu. Zimski pneumatici ne mogu da isto reaguju u letnjim uslovima kad je asfalt topao i vreo, pogotovo kad su ove velike i visoke temperature. Savet je i da ostavite dovoljno vremena pre putovanja kako bi se potencijalni kvar na vozilu na vreme otklonio. Jedino je tehnički ispravno vozilo, vozilo bezbedno za put, tako da je novac koji će se izdvojiti za pregled vozila mala stavka ako se ima u vidu najvažnije, a to je uživanje u letnjem odmoru.